ali smo voleli kao ekipa, cela ekipa posle treninga, tako smo nekako pričali sa trenerima da nam naprave trening, da nastave neko vreme, da ne bude u isto vreme kao prvi tim i onda posle treninga spustimo se dole, pošto u to vreme je restoran gde smo se mi hranili bio odmah pored. Zvao se Crvena zvezda, gde je sada ideja. Aha. Bio je tu restoran, zvao se Crvena zvezda i mi smo zvezdini igrači tu ručali. I onda odgledamo trening prvo tima i onda odemo na ručak. I ja se sećam, Perica je bio, svi su rekli, ko je ovo mali, svi bili krupni. I seća se anegdote da još i sad pita, Aca Kristić pita kao, ko je ovo, pa kao sad ćemo da vidimo. U jednoj igri je on već jedno tri puta Acu Kristić zalomio. Onda je Aca Kristić rekao da ne može sa gumenim kramponima da ga prati, pa je tražio od Stoleta ekonoma da mu donese aluminijumce. Perica je radio malte ne šta je hteo.